3, 4, izvoli. Dosta nije, sa svu dobrotu sa suma. Bravo! Može aplauz, slobodno aplauz. Čekaj. Moje gotovo su da. Može? Može, Matija? Iti godine mogu izgledati. Ono što sam od vas uspela naučiti. Bravo. Jo, ispoli go. Evo, pitačici, Matija. Nije za tebe, Miko, pohod. Ajde, Matija. Izvolite, hvala. Čekaj, kako je protiv gospodin? Hvala. Sad idi tamo. Ajde, Bojana. Ne samo brojke, već slova i znanja, već nešto puno više. Bravo, Boki. Ajde, Sale. Naučio sam voleti sebe i druge, sada se pozdravljam sa vama, srcem prepunim tuge. Bravo. Ajde. daj pohod, možeš Ja sam opet. Sad ti? Velikim osmehom. Obećajem vas nikad neću zaboraviti. Bravo. Plakali smo na pitačici. Hvala. Ja radim 6 godina, ovo je najljepši oproštaj koji je hvala. Sad stilu. Neću plakati, niti suzama. Bravo, Miko. Kaži vas pitačici. Ajde, jabuke, i Čekaj. I jabuka. Izvoli, daj vaspitačici poklončić. Je, tako, dođi, Mila. Super ste. Bravo! Bravo! Bravo. Znači, evo koliko radim, 6 godina, ovo je Molim. Nema na čemu, vi ste zaslužili. Jeste. Stvarno nema, šta? Je tako, deco, da imamo... najbolja vaspitačica, jeste? Da. Je. Ja znam da na početku bilo malo iz grupe i da su se neki budili i sve, ali ja mislim da ste bili zadovoljni. Jeste. Tako da... I ja. Hvala još. U tvoje.